Dobar dan, dragi gledalci. Ne znam da li ste nekada bili u Sivcu. Meni je prvi put da sam ovde. Ali kako sam putem dolazio do ovog sela, video sam da je ovo selo zaista veliko i primetio sam da ovde itekako ima života. Ali sa našim sagovornikom u razgovoru sam saznao da je ovo selo nekada u bivšoj Jugoslaviji bilo najveće selo. I danas je sa mnom jedan zaista poseban čovek, jer je tokom svog života prošao kroz različite faze. I njegovo iskustvo sa Bogom je izuzetno dobro i kvalitetno. Ja bih voleo da nam on nastavi svoju priču, to je Zdravko Bosnić i budite sa nama, čućete koliko ovo je interesantna i zanimljiva priča. Dragi brate Zdravko, hvala ti što si iznao želju i želeo da učestvuješ u ovom projektu i da naši gledalci čuju kako tebe Bog vodio. Od onog bosonogog dečaka do nekoga ko sada itekako ima i da pomogne i drugima, ne samo za sebe. Ja bih voleo da ti nama kreneš tvoju priču od samog početka. Gde si se rodio, kako je to izgledalo, kako je izgledala ta trošna kuća gde ste vi živjeli, koliko vas je bilo i tako dalje. Pa vidi, Veljko, ja sam rođen 58. godine kao 8. dete. Posle mene se rodio još jedan brat i odmah je umro posle porođaja. Tako da smo u kući koja je bila od jedne sobe i kuhinje 3 sa 4 metra. Samo soba i kuhinja? Samo to je bilo. I mi smo, nas 8 spavali u kuhinji. Bile su 2 kreveta, krevetac i paorska peć. 2 sestre su spavale same, a moja 3 brata najstarija spavali su u krevetu popreko. Stavljali su stolice ispred da bi mogli da budu noge da stave, da stave noge, ali ja i brat Bata smo spavali na krevecu, između kreveta i paorske peći. To je baš bilo... Mi smo bili izuzetno siromašni. Otac je moj bio obućar i nije mogao toliko da zaradi da bi smo mi mogli imati više odela, više pantalona, više donjeg veša. S obzirom, kada mi ujutro ustanemo, ko pre šta obuče, to je njegovo. A ja kao mali dečak imao sam tu sestru koju sam jako voleo, to zvala se Nada, koja se o meni toliko brinula da sam, čim se probudim, trčao njoj u zagrljaj. Jednoga dana kad sam ustao da se njoj približim, ona kaže: Zdravko, nemoj. Šta je bilo? Kaže: glava me bole. Ja brzo kod mame: mama, šta je? Pa mora me, kaže, voditi kod lekara. Ja sam sagnuo glavu, skupio se, gledao u nju i mamo kako se spremaju i oni su otišli kod lekara. Kad su se vratili, kazali su mi: ona mora da ide za bolnicu. Kako si ti osjećao tad? To je bio poprilično veliki udarac. Plakao sam, jako sam plakao za njom. I kad su mi rekli da ima tumor na mozgu, a tad sam imao 5 godina,
nisam mogao da verujem da je takav bolest kod nje jaka. Odnesi u bolnicu u Sombor i tamo su ju operisali i bila je pogrešna operacija, ona je izgubila vid. Išao sam kod nje u posetu 2-3 puta, poslije su je prebacili u Novi Sad. Došao sam kod nje, imam i slike, slikao sam se s njome, ona mi je rekla, Zdravko, još samo malo pa ću doći kući, da se i dalje igramo i da se grlimo i ljubimo. Ja sam bio presrećan, verovao sam njenim rečima. Međutim, posle samo nekoliko dana dobili smo depešu da je ona umrla. 5,5 godina sam imao. Mlada od 17,5 godina. A sahrana je bila izuzetno velika. Žao mi je što sam je izgubio. I to je bilo ocu jako velik udarac. Gde je i on od tada počeo da pije i da se karta. I od moje 5. godine počinje prava agonija sa siromaštvom. Pošavši u školu, satekao sam brata moga starijeg, mene 2 godine, u 1. razredu jer je 2 puta ponavljao, išao je bez knjiga, bez sveske, bez tašne. Da. I ja sam onda nastavio s njime i njemu sam pomogao da dođe do 4. razreda. Međutim, šta se desilo? Kada sam upisao 1. razred i krenuo, te godine učiteljica kaže za Novu godinu, deco, sutra da se donesu pare da vam se kupe paketići za Novu godinu. A, znači nisu oni obezbeđivali, nego je svako trebalo da donese Svako novac. da plati. Da plati. Ja sam pogledao moga brata i on mene, izašli smo napolje škole, idemo kući i kako da kažemo ocu, on to neće prihvatiti. Moramo reći, rekla je učiteljica. I mi došli kući, čekamo njega, čekamo. Kad ja napolje izašao, on ide, a noge batrgaju. Da, pripit. On pripit. Došao je unutra, mi kažemo, babo, tako smo ga zvali, rekla je učiteljica da nam daš toliko novaca za paketiće novogodišnje. Kad je on to čuo, kad je vrisnuo, opsao učiteljicu školu, a mene uvotio za uši, da više mi to nikad nisi rekao. Onda suze same cure od bolova. Mislio sam da će me otkinuti ovo. To bio velika suma novaca, mislim, ne bi trebalo. Pa ja ne znam ono vreme, kao sad možda je 1.500 dinara. A, nije to puno. Tako. Ali on je morao da utoli svoju tugu. Jeste. I tada, sutra dan ujutru mi ustali, došli u školu i đaci, drugovi naši, prijavljuju se, ona piše ko je donao pare. Svi doneli sem nas dvoje. Ona kaže, a vas dvojica, gde su pare? Rekao, učiteljice, mi nemamo novaca. Kako nemate? Otac tvoj je obućar. Jeste da je obućar, mi nemamo novaca. I mi smo počeli da plačemo. A kako si se osjećao tada kada te učiteljica napala zbog tvog siromaštva? Ostale su ožice do današnjega dana. A sad ću ti reći nešto još bolnije. Učiteljica je kazala da za par dana, kada je bila Nova godina, da će Deda Mraz da deli pakete i da obavezno sva deca budu prisutna. I ja sam se nakon malo ponadao Da, nisi dao li nešto će se desiti. da će mi škola kupiti paketić. I mi smo došli u Dom kulture, u pozorište. Onda u ono vreme je bilo 4 razreda prva, 4 druga, 4 tri i 4 četvrto. I ja sam bio među njih 480 dece. Ja i moj brat. Ovdje u Sivcu? Da. 480 4 razrede. dece. I bila je puno pozorište, puna ta hala. Ali svaki paketić imao svoje ime i prezime. I Deda Mraz je zvao jedno, drugo, petog i mi smo se svi primakli bliže njemu. I kad je došao pri kraj, a on gleda 3 paketa, a nas 5 dece. Gleda učiteljice, gleda u nas, pročitao ova 3 paketića, podeli, a nas dvoje stojimo sami. I prišao je blizu njima, poluglasno rekao, sram da vas bude i vas i školu, što ovom dvoje niste kupili paketiće.
tada sam počeo da razmišljam kako je život surov. Tako mali i tako nešto da doživim, takav kolaps. Kad smo nas dvoje izašli napolje, mi smo trčećim korakom trčali kući, plačući. Ne možemo da verujemo da nisu mogli da nam kupe ta 2 paketića. Svi su dobili. Imao sam u razredu jednog dečaka koji je bio Rom. On imao pare, platio je, dobio je, samo nas dvoje nismo. Je li te to motivisalo da danas u životu pomažeš drugima, da neko drugi dobije paketić? Pričat ću vam to malo kasnije, a jeste od tog momenta stalno sam govorio sebi, Zdravko, ako budeš nekad imao, neće ovako proći druga osoba. I šta se je dešavalo? Ujutru treba da idem u školu, ustali su moji pre svi mene, a ja nemam donjeg veša. Nemam jedno. Ja i brat smo se menjali. Nekad smo imali 2, nekad ne. I ja sam obukao pantalone na golo telo. Otišao sam u školu, došao kući, došlo je veče i brat je imao sakriveno njegov donji veš drugi i dono je ovaj moj. Ja sad šta ću? Ja operem i obučem da se na meni osuši. To je baš puko siromaštvo. Jako da siromaštvo. Što je to bilo siromaštvo, što je mama mene zamolila i brata Batu, kaže, nemamo ništa za ručak. Idite u zajam kod komšija. Tražite 2 jajeta, kašiku vegete i tražite 3 krompira. I Pre nego što nastaviš priču, želim da te pitam nešto, sad mi dolazi na pamet. Da li si u jednoj takvoj sredini ti razmišljao o Bogu? još tada nisam. Nisi? Nisam tada. Pitao sam se i, to je bio komunizam. Da li postoji Bog, ne postoji Bog. Lomilo se to u meni, ali nisam verovao. Da. Nisam verovao. Ok, i mama ti kaže, idi pozajmi. I ja donjam kod komšinice. Mislim, verovatno pozajmi, a ti znaš da nećete moći da vratite. Pa nisam nikad vratili. Da. A sam take komšije imao. To je retko tako nešto da ima. Ja dođem, tražim 3 krompira, on me da 3 kile krompira. Tražim 2 jajeta, da mi 10 jaja. Tražim šolju pasulja, on mi da pol kile pasulja. A ja srcem trčim kući, mama, vidi šta sam dobio. O, dete, moja me zagrli, zaplače se i od toga nam napravi ručak, mi smo jeli. I jedne večeri, kad sam već pitao to za Boga, sedimo uveče kući, otac, majka, ja i brat. I neko kuca na vrata. Ko je? Kad ono otvara, ono, moga oca drugar, obućar, Pera Kresoje. Dobro veče. A vidim nešto drži u ruci, drži knjigu neku. Ne znamo mi šta je to, ali ja i brat ćutimo. Kaže on, ja sam došao kod vas da vam ispričam kako je Bog dao 10 zapovesti. Kad sam ja to čuo, 10 Božjih zapovesti, to je u meni nešto bilo veliko. Ja sam ga slušao, on je govorio i ja sam zaspao. Kad poslije brat, Zdravko, Bori se. Što je? Pa kad ti si zaspao, on je govorio, tako je dobro govorio. A šta je to? Kaže, ostavio nam je 10 zapovesti. Da vidim šta piše. Ja čitam. Ja Torko ne mogu nikad držati. To je teško za mene. Sam bio pozvan od strane oca i majke da idem da kradem kukuruze. Ali to veče Bog nije zaboravio moju želju. Ja sam izašao napolje, a izašao je brat. I brat kaže, Zdravko, i gleda gore u nebo. Kad ja budem veliki, ja ću biti subotar. A ja, pošto su meni moja braća bili idoli, i ja kažem, i ja ću biti subotar ili adventista, ali tada tu reći nisam mogao da kažem. Bilo mi je teško. I onda sam ušao unutra i onda sam gledao brata starijega kako se brije. Gledam ja gdje on to ostavlja, a on meni bio idol. I ja uzmem brijač i ja se obrijem. I sav sam se 8 godina. Sav sam se isekao. Kada je mama moja vidjela, Zdravko, šta je to bilo? Pa bio sam u kanalu, tamo sam ronio dole, pa sam se izgrebao.
dođi vamo, ona šnjur od pegle. Kada je počeo da tuče. Mama, neću više nikada. Kasno derane. I bilo je kasno. Ja se brijem od 13 godina redovno. I ovo da kažem. Bila je jesen i mama mi kaže, Zdravko, pokušaj napoje da malo kukuruza ukradeš. A pored moje su kuće prolazili traktori i prolazili su kola. I ja uzem džak i napolje izađem i polako ja idem iza kola konjski i trpam u džakove. I napuni pun džak, odnesem kući i mama, evo ga. I mi krunimo to veče, sutra dan prodamo da bismo imali da kupimo hrane. Nama nije toliko bilo za odeću. Nemaš. Ali nema šta jesti. Dešavalo se uveče da nemamo šta večerati i onda se napijemo vode. I legnemo i da vidimo ko je pobjednik, kome se najviše u stomaku bućka. I kome se najviše bućka, taj je bio pobjednik. U suštini, vi ste kao deca kroz igru zaboravili na nemaštinu i na te stvari. I onda ujutru se probudimo, kreveti vlažni od vode. No, jedno što je bilo interesantna stvar. Uzeo sam džak i vidim ja, meni se približava kola i konji sa kukuruzom. Gore je bila kurkuzovina ili oglizina, kako danas zovu. I ja odem ispod i jedan klip stavim, drugi klip stavim, kad ja treći neki velik. Vuče me, nema šta, kad sam ga povukao, kada ja povučem čovečiju nogu umjesto klipa. Ajoj. Kad on kamđio po meni, kada je ošino i kada je viknuo, stani! Kak nisam ja stao, ja sam leteo, odbežao od straha. To veče nisam ništa kući doneo i uplašio sam se, imao sam strah. A kako sa tvojim ocem se nastavlja priča? On je li nekad pokušavao da, ja razumijem, izgubio je dete, hteo je da u alkoholu pronađe neki spas, neki izlaz, ali se brineo malo o vama? Koja je njegova filozofija života bila? Pa njegovo je bilo da je njegova prvo sve. Ja kao dečak... A za vas što ostane? Jeste. Ja kao dečak ne znam do današnjega dana šta je pojesti batak. Ne znam. To je bilo njegovo. A naše je bilo, otkad je bilo hrane, one iznutrice, krila, šija, glava i noge. I trtica. Bilo je kad je bilo malo hrane. I kad je bilo hrane, mi smo vežbali jako. I svi smo se trudili da budemo najjači, najsnažniji. I dosta smo u tome uspjeli u životu. Pogotovo ja. Ja sam od 10 godina od moje kuće do škole trčao. Nisam hodao. Stvarno? I trenirao sam, trčao, koliko sam mogao kad sam mogao. Jesi učestvovao na nekim trkama, na nekom krosu? Jesam. U Vrbasu sam bio 4., a bili su prvi iz Partizana i Vojvodine. Opa. A bio sam 4. Bio sam najbrži u Somborskoj regiji u to vreme. Ali ja nisam imao patike da trčim. Trčao sam u čarapama. Bio sam prvi na krosu, ubedljivo prvi. Bog mi je dao tako. I da ti kažem, Veljo, Bog me je polako pripremao za njega. Šta se desilo? Kad sam imao 17 godina, tada sam imao devojku koja je počela da puši. Ja sam je zbog cigare ostavio. Od koga sam bio jači, od njega sam čupao iz usta cigare. A koga nisam smeo. Ali nju sam ostavio zbog cigara. A druga devojka je, kad je došao raspust, mene ostavila. I pošao sam u 3. razred hemijske škole. I kad sam pošao u taj razred, ja sam se zagledao u jednu moju drugaricu školsku. Nisam smeo da je priđem, jer sam bio jako siroma. Nisam mogao, nisam imao snage, pošto se dobro poznajemo. Međutim, tih dana, pred Novu godinu, desilo se nešto nevjerovatno. Uveče ja ležim i bilo je 1:15. I čujem glas. Ala, moj Zdravko lepo spava. Nije dobro da čovjek spava punom glavom
već potrbuške. I u tom momentu ja se kočim. I poče nešto da me davi. Ja se vrtim, ne možem ništa ne mogu. Šta je ovo? I nekako smognem snage i okrenem se i popusti me. Ja sam samo viknuo, mama! Ona je doletela, brat je ustao, šta je bilo? Mene je veštica davila. Pa kako, ja joj kažem, kad su pogledali posteljinu, Veljo mokro do kraja. Skroz mokro. A nisam imao da promenim. Da. Nego sam ponovo tu legao da bi osušio svojim telom. Posle nekog vremena opet mene poče daviti. I ja uzmem rukom levom i uvatim mačku. A bio sam tada prilično jak. Kad sam lupio s tom mačkom u vrata, to je tako puklo da je i otac i majka i brat su skočili, da su počeli da drhte, šta je, ne znam o čemu se radi. Rekao, mama, opet me je davilo. Pa šta je bi da kaže mačka? Oni gledaju. Nema nigde mačke. I mama meni kaže, Zdravko, ti moraš ići pod hitno kod vračare. Ja sam otišao kod vračare, ništa me nije pomogla. I nosio sam majice na opačke i druge vračke sam radio samo da me to prođe. Jel ti sad iz ove perspektive izgleda smešno da neko to tako radi? Pa smešno, da. A ja sam to radio. Jasno, pa nisi znao za volju. Da. A među vremenu je brat Jovan je pošao u crkvu. Baš tih... On je mlađi, stariji? Stariji 2 godine. Pošao je u crkvu i kad je on čuo da ja imam problem sa nečistim duhom, on je pozvao Petra da se mole za mene. Ja to nisam znao. I onda mi je došla komšinica i kaže, Zdravko, idemo u Vrbas, kod jedne jako dobre vračare, ona će ti pomoći. I mi smo došli u Vrbas, zakucali smo na vrata i napolje došla jedna ćerka, ruke na leđa, kaže, šta vi hoćete? Pa mi smo došli kod tvoje mame da nam vraća. Ona nije kući, a njena mama otvorila zavesu i provirila. Rekao, kako nije kući, ono viri iza prozora. Mi tebi ne možemo ništa. Beži kući, beži odavde, mi tebi ne možemo ništa. Počela da viče. Čoveče. Ova žena koja me dovela, kaže, Zdravko, ovdje nije se igrati. Ajmo mi brže kući. Oni tebi ne mogu ništa. Zašto, ne znam. Poslije sam shvatio molitva koju je brat imao. I crkva se molila za mene. Ali ja sam bio protiv moga brata. I pored toga što sam on molio, bio sam mu veliki protivnik. A zbog čega? Pa nisam verovao u Boga. Jednom prilikom idem ja prugom i brojim one šlepere, pragove. I ja kažem Božu, ako ti, Bože, postojiš, daj da umrem posle 30. praga. I ja brojim 1, 2, 3, 15, 25, a srce kuca ovako. 27, 29, 30, a ja živ. A ja kad sam počeo da ga psujem. Iz dna duše najgorim psovkama. Ali Bog je samo kazao, bit ću ja strpljiv prema tebi. I bio je. Došla je Nova godina, trebao sam s ovom devojkom da pođem, se sastanem i ja kažem mojoj mami, mama, daj mi novaca da kupim pol litre Pelinkovca, da nešto odnesem. A inače, i ja sam počeo da pijem. I pio sam Pelinkovac pol litre na belo odjednom. Kako ja, tako je moj bata. Pili smo i rakije. Sami smo pravili dudovaču. Tako da sam navikao na alkohol i išao sam u školu, u srednju hemijsku, više puta pijan. Pijan. A preko noći kartamo se do ujutru i odem ne naspavan u školu. Koliko si imao tad godina? 17 godina. To je bila mi godina... Jesi kartao za novac? Za novac. Sad ću vam kazati šta je bilo. I došla Nova godina, kao mama daj mi, nemam i nemam. A znam da je imala tada. Ja legao na krevet i razmišljam zašto ne da. Ja pogledao, otvorio oči, kada sat, 6:30.
Ja unutra, mama leži. Rekao, mama, što tako rano ležeš? O, sine, moj da si ti živ i zdrav, pa celu noć si ti prespavao na krevetu. Nisam otišao. Da se sa tom devojkom sretnem i da odnese pol litre Perinkovca. I da prosliš Novu godinu. Jeste. Toliko sam bio ljut na nju, ogorčen. To je bio četvrtak, 1. januar. A u subotu, da bi se ja njoj osvetio, ja kažem mami, mama, odo ja kod Jove i odo ja u crkvu. U subotarsku crkvu. Da, poslijepodne. A pre toga sam ja Jovu pitao, Jovo, ima li u crkvi devojaka? Nikad mi nije rekao, ima, dođi. Nego kazuje, dođi i vidi. I moj prvi ulazak u crkvu. Kad sam ušao, dočekao me Čiplić Dragoljub i Nićetin Slavko. Mlad vernik i stari vernik. Vernik koji je bio stena u veri i ponos i dika za mene posle. I mi se tu pozdravimo i uđem ja u crkvu. Ja gledam, ulaze stariji ljudi i mlađi i svi sedaju i ovako. I drmaju ustima i bradom. A ja gledam, pa ja to nisam uradio. A ja ću da budem to. I ja drmam isto. Ja se namestio i ja kažem Jovi, Jovo, rekao, ja sam sve uradio što vi radite kad dođete. Šta si radio? Pa drmo sam bradom i usnama. Pa šta si radio? Pa drmo. Pa ne, kaže, oni se mole. Ja nisam znao. I počela je pesma. I ja stojim i on kaže, draga, pomolit ćemo se Bogu. Ja sagnuo glavu, ma kakva glava. A ja gledam. I gledam iza, kad jedan ovako došao i gleda u mene i smeje se. Rekao, ova isto koji ja. A on nije bio koji ja, on je bio vernik, ali je kontrolisao mene šta ću ja da radim. I ništa, to je prošlo. A meni je Jova kazao da kažem propovedniku Čedomiru Đorđeviću na kraju Božji blagoslov. Ma di, to je za mene bio strani jezik. Nisam mu ni rekao ništa. Ja sam gledao mlade, rekao, nema tu devojaka, ništa. I onda sam otišao kući, rekao, Jovo, crkve, nema ništa. Nije ništa reagovao. Došla je druga subota, bio sam prepodne u školi na 2 časa. I sad ovo je najvažnije. Kad sam došao kući, jeo sam i kažem mom drugu, ispred moje kuće, Gorane, idemo da igramo košarku. Bio je 10. januar. Lepo vreme, kao ovo. A mama njegova kaže, ne može. No šta ne može od 18 godina, ja 18 godina, šta ne može? Kaže, ne može. Rekao, Milena, jel ne može? Kaže, ne može. Odo ja u crkvu subotarsku. A pazi ovo, njene reči. Idi, tamo ti je i mesto. Kad ona to meni rekla, pa rekao, ova žena u pravu. Ja napolje, kakav sam bio za sport, trčao sam do crkve. Trčao sam skroz. Došavši u crkvu i seo sam. Nisam radio ono više, nisam znao da mrdam bradom. I onda sam pogledao sa lijeve strane i video sam devojče od 16 godina i 4 mjeseca, Radmilo. Kad sam ja nju video, moje srce je bilo ovako. I tada, na tom mjestu, u toj crkvi, sam kazao u sebi, Bože, sve ću da poverim od tebe. Samo mi je daj nju. I onda kreće nastavak tvog života do krštenja. Šta se dešavalo tu još? Ja sam rekao bratu, hoću da se krstim što pre. I mene su oni držali teme po 2. Bio sam u ono vreme... Čeka, Čera Đorđević ti držao teme ili neko drugo? Brat Kresoje Petar. Aha. I neke teme držao brat Jova. I ja sam kazao Petru, Petre, aj mi drži temu drugi Hristo dolazak. On je meni rekao, Zdravko, ne možeš ti s ove stepenice skočiti na 21. Moramo ići stepenicu po stepenicu. Da bi došao i skupio sebi ono što treba, pravu stvar. I tako je bilo. Ja sam temu po temu. I onda kad je došlo vreme da se ja odlučim da li jesti svinjsko meso ili ne.
I ja kući jedem kupus sa parče mesa, kao palac ovako. I ja kažem, Gospodo, Bože, hoću li pojesti, neću, hoću li, neću. A on kaže meni, u pepeljaru baci. I ja u pepeljaru bacim meso, kupus pojedem i to je bio prvi dan kad sam ostavio svinjsko meso. Ali bilo je problem sa kartanjem. Kad sam već pitao za kartanje. Došli su uveče momci kod nas da se kartaju i normalno kao i uvek i ja s njima da se kartam. Rekao, ja se više ne kartam, ja sam sada postao adventista. Ma daj, kaže, mani crknu. Ma kakvi, dođi ovdje sedi. Rekao, ne, dođi ovdje sedi. Ja ih gledam, nemam novaca, još i sam ja shvatio ozbiljno crkvu. I ja rekao, sačekajte malo. Odem u sobu i ta sam po prvi put klekao na svoje kolena. I kazao sam, Bože, još samo večeras i nikad više. Što se ispostavilo posle da više nisam igrao. To sam već igrao od 7 partija. 6 partija mi je sam odneo to veče. Pune džepove novaca. I više nisam igrao kartanje. I meni se približavao dan krštenja, a otac je bio izuzetno ljut. Zašto? Jer mene su od prvih mojih koraka u crkvu vodili da klopotiram. A ja sam to voleo. Išao sam s mojom braćom, sa mojim sestrama, zajedno. Ne znajući da mene policija prati. I mi u Apatinu izlazim napolje, kad ide auto njihov ispred kuće. Ja se vratim unutra, zatvorim vrata i kao izuvam cipelu, tresem kamen. Zbog ljudi kome sam knjige prodao. Obujam patike, cipela šta sam imao, izlazim napolje i mi se sklanjamo. I dolazi kući moj otac. I kaže, opet si bio, opet nije bila policija. Rekao, babo, ja sam rešio da budem adventista, a ti radiš šta ti hoćeš. I ti sa njima razgovara kako ti misliš. Šta, meni je dosta tebe i tvoje crkve. I uzeo je Bibliju koju sam dobio na poklon i baci kroz vrata u baštu. Ja sam otišao posljednju sam uzeo. Onda sam pitao Jovo, kako da se krstim kad nema modela? A on kaže, ja ću ti dići kredit, a ti od tvoje stipendije polako mi vrati. Da vraćaš, da. I ja sam kupio novo odelo i došao je dan krštenja, petak veče. Spavao sam kod njega. Nisam smeo kući zbog oca da ne bi nešto primetio i ja sam se krstio 27. marta te godine. Super. Ja znam da posle krštenja se život nastavlja. Jeste. Turbulencije su tu, ali bih volio da odemo sad kod tebe kući. Ti si domaćin čovjek. Ajmo kod tebe da nastavimo ovu emisiju. Može? Može. Ajmo. Čika Zdravko, čuli smo do sada priču do krštenja. Jovan, brat Jovan, tako? Jeste. Pomogao da se kupi odelo, vi ste se krstili i sada kao što uvek to biva nakon krštenja, kreće jedan deo života koji zna da bude uzbudljiv, interesantan, pun i neprijatnosti, ali i slavljenja i radosti, nekih lepih stvari. Ajde da nastavimo priču. Može. Kada sam se krstio, posle par dana jedna žena dolazi kod ženine tetke i pita je, šta ste vi učinili od ova 2 čoveka, od onake sirotinje i bede, ona sada gospoda. U odelu, tašna, kravata. Ona se nasmešila i kaže, to samo Gospod može da učini. Mi ljudi ne možemo ništa. I tada počinje borba kod mene. Ja sam imao neke slike, ne baš tako lepe, sa devojkama. I pošto sam se toliko zaljubio u Radmilu, zavoleo je i zbog nje sam pošao u crkvu i zavoleo Hrista i sve sam prihvatio srcem i dušom i prihvatio sam i hranu vegetarijansku. Tada su došle 3 devojke kod mene i kaže, Zdravko, nećeš biti adventista. Kako neću? Nećeš. I njih 3 me dole na zemlju obore. Nećeš biti, nećeš biti. No, rekao, hoću da budem i gotovo. Nisu mi dali. Ja ustanem posle, ali nije pomoglo ništa. Inače su mi one bile školske drugarice
jako dobre, jako pozitivne osobe. S tim što sam u školi ja išao petkom ranije da bi stigao na bogosluženje pre zalaska sunca u crkvu, ne na putu. I kada sam dolazio kući, mene su braća dočekivali u crkvi fenomenalno. S tim što je moja profesorica što predavala srpski bila jako ljuta na mene, što sam kod nje imao 2 časa duplo i 1 čas sam bio kod nje, drugi čas sam otišao kući. I ona meni kaže, Zdravko, da spremiš referat taj i taj za tada o Petru Kočiću. Međutim, ja nisam znao tako dobro da pišem, a meni je drugar napisao referat. Taj drugar je napisao 5 rečenica u školi diplomski i dali su mu 1. I on pita zašto 1? Pa kaže 5 rečenice si čitali? Kaže nismo. Čitaj ponovo. No čita i da mu 5. Taj čovjek mi je, naš brat, pisao referat. I ja dolazim u školu, čitaj Bosniću. Ja sam pročitao i ona mi kaže, Zdravko, sada reč po reč mi tumači. Petar Kočić je pisao o devojci i on je nju jako voleo. A ja sam govorio na osnovu ovoga što mi je pisao, on nije voleo nju. On je voleo u njoj njene oči što su ličile na njegove oči. Voleo njene ruke, su njene ruke bile slične njegovim rukama i tako dalje, da ne dužim. Posle 2 mjeseca ona stoji ovako u razredu i podbočena. I ulaze moji drugari, profesorice, vam nešto fali? Kaže, ne fali. Šta je? Razmišljam o onome Bosnićevom referatu. Da. I ta profesorica me je srušila na diplomski 4 puta, je davala namjerno da bude subotom diplomski. Ali stićemo dotle. Može. I onda smo išli dalje u život. Ja sam u školi koristio prilike da svedočim. I od samog početka sam bio ka tome nastrojen do današnjega dana. I da kažem sada još jednu stvar. Naša crkva se renovirala. I ja sam bio gore na tavanu, sekao sam cepke. I čuo sam da je došla Radmila. Iako sam je ja nju voleo. Za tebe dobro poznat glas, da? Tako je. I ja čujem i sad ja da budem nakon naš. I ja kažem, Radmila, daj vode. A ja cepke iseko, ne razmišljajući o tome, nju čujeći, stao sam na cepke i propadnem dole. I Bog me je, dragi, samo sačuvao. Vrhovi lakta su uvotili za grede i drugi i noga desna. A dole 6 metara podno dubok. I skoče braća, zgrabe me i spasu me. I da kažem još nešto stvar. Svake subote, dok nisam otišao do vojske, sam otplakao kraj subotnog dana. Što? Jako mi je bilo teško da se rastavljam od moje braće i sestara. A znajući gde idem. Idem u kuću gdje je kod mene svako veće kartanje, svako veće se pije i tu su psovke, vike, a ja sam morao da spavam pored njih na krevetu. Šta se desilo? Mama me zamolila, ajde Zdravko, neka dođu iz crkve da nam pomogu da baštu prekopamo. A mama, ne mogu, sramota me, vidi kakav je naš loš namještaj, kako ću. Pa neće oni ući unutra. I ja pozovem 4 njih, među njima je bila moja Radmila. Još mi nismo ništa kontaktirali. I mi prekopamo baštu, a ja sam kupio litru minakve. Samo to. I oni, ajmo kažu unutra. Ja, mene sramota. Oni ušli unutra, tu su 2 stolice, stol, a krevet jedan sa leve strane, drugi sa desne strane i tu je bila klupica. A krevet i gdje je ono bilo malo izdignuto, sve izbušeni od noževa. I mi smo muški gađali noževima. I dan danas gađam jako dobro s noževima. Uvežban si. Tako je. I Radmila je tu sela i posle mi je kazala, kod vas jeste bilo čisto, stvarno čisto, ali tako loše, strašno. Je bilo stid? Ma, da u zemlju propadne. Nisam mogu to da ponesem. A još ti znaš, gajiš neke simpatije prema njoj. Jeste. Ona se sad tu nalazi. I tada ja odlučujem da uzmem post i molitvu
da ne jedem 24 sata, da ne pijem vode. 52 subote zaredom sam postio da ona bude moja devojka. Jako sam se u nju zaljubio, jako sam je volio i bila mi je postrek za vernost, za dolazak u crkvu redovan, sve. Ali nije imala snage da me prihvati. S obzirom kada je vidjela gdje živim, od čega živim i ne vidi budućnost. A išao sam u školu srednju hemijsku, od toga u ono vrijeme nije moglo biti ništa zbog subote. Ali ja sam razmišljao da budem obućar. Da naslediš takvi zanat. Da. A kad je Radmila prihvatila tebe? Mene tek na kraj vojske. Na kraju vojske. O, super, vojska. Hajde sad da mi pišeš kako si se probao u vojsci. Evo ovako. Mi smo u crkvi radili i svaki dan sam išao da pomažem. Renoviranje, tako? Renoviranje crkve, stare crkve. I dobijam poziv i ja dođem u crkvu i kažem ja više ne mogu raditi, ja sam dobio poziv, idem za 10 dana. I kad sam krenuo u vojsku, otišao se pozdravim kod nje. Ona me ispratila do Mline i ona kaže ja do ovdje dalje ne idem. I pruži ruku ovako. Nisam mogao ni da se pozdravim kako se pozdravlja. I ja idem, a njen me brat prati. Kad sam ja počeo da plačem, ne da plačem, ja sam rido, što sam ostavio. I došavši u vojsku u Prilep. Ušao sam u kasarnu i meni kaže kapetan, Bosniću ti kasniš 2 dana. Rekao, ne kasnim, ja rekao, evo vam moj poziv. Kaže, mi tebe moramo onda da stavimo odmah kod stare vojske. Tako da sam prošao tu neverovatno dobro. Odmah sam bio kod stare vojske, bez obuke, bez ničega. I vrlo sam brzo otišao u radionicu obućarsku. I tamo sam jeo samo hleb i margarin. Sve svinjsko? Sve, nisam mogao. Em sam bio vegetarijanac, samo to i nekad je bila salata. I ovo moram da kažem, jedne sedmice sam jako malo, slabo jeo. Bio sam jako gladan. A s obzirom da mi jedan vojnik pratio, to je bilo vreme komunizma, gdje god sam išao, on je pratio mene. A subotu sam se od njega sakrivao i bio sam od njega sakriven 16 subota. I jedne subote, kad je bila radna subota, ja sam ujutro ustao rano i obukao se i došao do ograde gdje vojnici beže. Ja sam prošao kroz ogradu. Ušao u tamnu ulicu, bez svetala. Mene je bilo srce ovako. Idem, moći ću nešto da jedem. I kad sam došao do glavne ceste, do glavne ulice, a to sve osvetljeno, bandera po bandera, svude svetlo. Kad sam ja video, oficiri prolaze. Šta ću ja? I ja tog momenta kažem, Gospode, molim te ugasi sotonske oči, to je sjelicu na banderu. Brate moj, verovo ili ne, istog momenta se ta sjelica ugasila. Ja sam prešao cestu, idući dalje kod te osobe gdje sam išao da jedem, kad druga se... To su bili naši neki vernici, braći, sestri, da? Ja dolazim do druge bandere, nestaje svetlo, a iza se pali. I ti non stop u mraku? Dačno, non stop u mraku. Ponovo idem, opet se gasi, ovamo se pali. I ja gledam ako, Gospode, pa zdarovo meni. A ja tek godinu i pol dana u crkvi. Takvo iskustvo. Ja idem desno se svetlo gase, idem levo, gase se pale. Kucam na prozor kod naše vernice, ona otvara i njen suprug. Šta je bilo? Otvorite. Oni meni otvore i zatvara na vrata i kaže, došlo svetlo odmah. Ja joj pričam to moje iskustvo. Oni su skočili, zagrlili me i kažu, Zdravko, zar je moguće da je Bog tebi dao tako iskustvo dolazeći kod nas u našu kuću? Rekao, ja sam gladan, zato sam došao. Vojniče, dali mi i kaže mi ta sestra, Zdravko, jedi, nemoj da žuriš, pošto ja sam inače pričao brzo hodam, brzo radim. Ona kaže, polako jedi, ima vremena koliko god možeš. Samo sam tada prošao kroz tu ogradu i više nisam. Ali samo iz tog razloga što sam bio jako gladan.
Šta se dešava dalje? Dobijam prekomandnu u Skoplje. Ovako sam oskakao od radosti. Bliže, a? Bliže. I ja dolazim u crkvu i tu upoznajem moju braću i sestre. Puno mladi. I ja s njima. I ja upoznam Nikolčeta koji je bio posebno siroman. I on me poziva na večeru. Ja kod njega na večeru, 3 kruške. Rekao, Nikolče, koliko god da sam gladan, ja ti to ne mogu uzeti. Pa kaže, kako hoćeš, brate, i ja sam u teškoj situaciji. Dan danas se s njim čujem. I šta sad hoću da kažem? Jedno predivno iskustvo. Bila je subota, lep sunčan dan, bili smo na dvorištu, pričali i onda je domaćin kazao, izvolite, unutra počinje služba. Ušli smo unutra, seli, lepe pesme, molitve, lekcija i darovi. I ja uzimam i dajem sve što imam u dar. I kažem, Gospode, nema više u sebi. A pošto su me druga braća vidjela da sam dao malo, ja im šapnem, ako nemam više. Oni su nakon došli i bilo je kraj bogosluženja, ja izašao napolje, pošto su mene svake subote vernici zvali na ručak. A te subote niko. Em sam ostao bez novaca, em nemam šta da jedem. Ja izašao napolje, gledam ja, svi se gube, svi odlaze na svoja mesta. Rekao, Gospode, pomozi mi. Svi su otišli. Ja si išao sa stepenica, krenuo 5-6 koračaji, kad ja čujem glas, vojniče. Ništa, ja dalje idem, vojniče. Ja se okrenem, kad stoji čovjek visok, u krem odelu, predivna kravata, lep čovjek. Kaže, dođi vojniče. Ja dođem do njega i on me gleda, gledam ja njega i on mi pruža ruku. I kaže, vojniče, samo nastavi da budeš veran Gospodu i želim ti obilje Božje blagoslova. I ja mu to isto kažem, da mu želim Božji blagoslov. Ja se okrećem i krećem dole niz stepenište, u tom momentu vidim u ruci svežanj novaca. Tako debelo. I ja kad sam vidio, ja se okrenuo da mu se zahvalim, a njega nema. Pa nemoguće, nema gdje da ode. Ja brzo u hol, nema ga. Brzo u dvorište, nema ga. Onda sam shvatio da to je bio moj anđeo. I toliko mi je dao novaca, verovali ili ne, da sam imao do tačno određenog vremena koliko mi je trebalo. Jer su mi stigle druge pare. I onda sam usput do kuće vikao, Gospode, zar je moguće da ovako nešto meni daješ? I hvala Bogu da takve stvari. I da sam kažem još jednu stvar iz vojske. Imao sam kapetana izuzetno dobroga. Jednoga dana, bila je nedelja, ja sam oko moje fabrike, oko po detaljno, 80 metara sam prekopao, podrljio i ruža zagrnuo, sve. Nikom nisam rekao ni reči. Nisi rekao da si ti to uradio? Ne. Ujutro su pitali ko je to, šta je uradio. Niko ne zna. Ja sam čutao, ali sa razlogom. I tada, pošto sam radio u fabrici, mene su prebacili na prvo mjesto od čega zavisi proizvodnja. A u kojoj fabrici si radio? Obuće. A, okej. Pravljene čizama i cipala. Da, tad je vojska pomagala i radila, da, okej. I ovo da kaže, 104 para smo pravili svaki dan, a ja sam bio na drugom mjestu. Kad sam došao na to mjesto radno, pošto sam obućarski posao poznavao od mali nogu, ja sam to radio brzo i od mog dolaska na prvom mjestu 165 pari svaki dan smo proizvodili. I si za 50% povećao proizvodnju. 50% i više. I dođe mi civilni majstor, uvoti me za prsa i kaže, nemoj tako da radiš, nama je dosta. Rekao, ja po svojoj savjesti radim kako moram i mogu. I onda odlazim kod kapetana na raport da tražim da mi da subotu slobodno. Ja dolazim gore kod njega, stojim mirno, on kaže, sedi dole. Ja sam seo, kaže Bosniću,
Rekao, meni treba subota radna, ja ne mogu. Ja sam adventista. Mene on gleda. Bosniće, kaži mi jednu stvar. Izvolite. Ko je ovo oko zgrade okopo i sredio? Sto ti? Rekao, jesam. Dođu vamo. Ispise mi dozvolu i pita me. Gde ćeš? Pa u grad. Pa gde? Pa u grad. Sve je meni jasno, izvoli. Taj kapetan me poslao u grad da budem čuvar bez oružja. Svaki dan sam bio u mojoj crkvi i pomagao našima braća i sestrama da šaljem dopisne škole, Biblije, knjige. Oni su to sve spakovali, ja u poštu predam, potpišem, uplatim što treba i to sam radio. Do izlaska iz vojske. Jako lepo. I kad se vojska završila? Ovo da kažem ako može. Ja sam kući zbog tog diplomskog rada 5 puta bio kući. I 5. put dolazim, polažem, bilo je petkom, diplomski. Samo da razjasnimo, ti nisi dolazio pa si padao pa si mogao, nego su te zvali da bude petkom, ali kad dođeš kući oni kažu, pa bit će subota. Tako je bilo. I kad sam došao 5. put, bilo je petkom. I meni taj isti brat Ljuba napiše sastav. Ali nije bio Kočić, nešto drugo? Ne, o Titu. O Titu. O Titu napiše. Sad pazi ovu stvar. I ja odem u školu i to sve napišem, a bio je naslov najveća knjiga. Ja sam samo dodao da Tito bio najveća knjiga. Do godine, u septembru mjesecu, gledam dnevnik i taj rad od reči do reči bio u vestima. Da. Od reči do reči je bio u vestima. I dolazim 5. put kući i tada sam rekao Radmili da ću biti obućar i to sve. Ona je rekla, Zdravko, ja pristajem za tebe u da. Radost, ja. Kakva radost. I ja to večer odem, nisam odi spavati. Da se razumijemo. Otišao sam kod njega, kod toga brata, i on kaže, ode ćeš spavati, ali nemoj da slučajno pobrkaš posteljinu. Da ne bi zgužvao. Dakle, neću. On mene gleda i dalje slika, bio je slikar. Kaže on, Zdravko, jesi pošao s Radmilom? Kako znaš? Vidim ti po licu. Tu radost. Kad sam došao iz vojske kući, mene je dočekalo nešto nevjerovatno. Došao sam kući, brat mi se oženio. Brat je spao u kuhinji, otac je majka u sobi i meni kaže, brat, Zdravko, ajde tamo, idi kod vaših u crkvu, da te tamo smeste. I ja sam otišao u jednu kuću, bio 3 večeri, u drugoj 2 večeri, dok nisu snašli se i dali su mi mjesto kod Mome Čiklića, sam spavao 4 mjeseca. I oni su mi otvorili radnju obućarsku. Oni su mi pomogli, sve. Radnju su omaterisali što treba, sve. I dali su mi novaca da otvorim radnju obućarsku, da uzem materijal i sve. I da kažem samo ovu stvar, kada je bio 20. mart, to će biti sutra, kada sam počeo da radim, bilo je 10:30. Nisam imao cipela od mušterija, ništa. Onda donao sam svoje neke cipele, uzao sam od Radmile neke sandale i udarao sam po kalupu i po cipelama. Da bi ljudi koji prolaze čuli da se radi. I kad su oni čuli, otvaraju vrata i kažu, jeste počeli? Jesmo. Jeste počeli? Jesmo. A ja nemam ništa. Kad evo ga, 2 para, 4 para, 5 pari, 3 para. I ja sam do uveče to sve završio. I odani su skoro sve to. I za divno čudo, dolazim kući, onda nije bilo kući Radmila. Tu je njen brat i otac. A ja, pun sreće, od Gospodnjeg blagoslova, to nije bilo moje. Bog mi dao take ruke, vešte, nemam reći. I ja uzem i pare, bacam dole. Ono pokrio tepih. Šta je to ko danas uradio? Nemoguće. Moguće, evo to je to. Brate moj, od tada, kada sam rešio da dajem 10. deo Bogu, Bog me je tako blagoslovio, mene i moju suprugu, da smo mi 7 godina živjeli od bakšiša. Plaćao sam porez, struju, vodu, hranu, materijal, kiriju. Čist novac nam je ostao. I mi smo za godinu dana kupili kuću ovdje u Sivcu. Za godinu dana? Za godinu dana. To je bilo neopisiva radost. Tako nas je Bog vodio da nemam reći. Evo,
nakon toga vaš život ide dalje, Jeste. dolaze deca na red, Jeste. je li tako? Ako može da kaže nešto. Kako da ne? Kada je moja Radmila ostala trudna sa Lidijom i kada sam je odao u Kulu, ona nije bilo telefona kao sada. I tamo nije mogla da se porodi. Bilo je problem. I prebace je u Vrbas. I sutra uveče ja odem sa ženim bratom sa autom da vidim šta je. I ulazim unutra, ovaj kaže, kućeš. Dok ide, vidim šta je s mojom ženom. Ne može to tako, daj plati, kaže da uđeš. Kad sam ga ja pogledao, rekao da platim, da. Kakvi? Ja pravac kod doktora. I doktor pere ruke. Rekao, dobar dan, doktore. U mene gledao, otkud ja unutra. Ko ste vi? Rekao, ja sam suprug od Radmile Bosnić, da mi kažete šta se dešava, zašto toliko dugo porođaj. O, kaže, gospodine, upravo sam je porodio. Bila je u drugoj prostoriji. Ali, kaže, dobili ste ćerku. Jer pre toga je neka se žena porodila sa ćerkom, muž nije teo da dođe po nju. A ja kad sam čuo da sam dobio ćerku, ja sam ovako skokio od zemlje uvis od radosti. Ćerka! Izleteo napolje, nisam ja video Radmilu, nisam video Lidiju od radosti i vičem, baja, ćerka. I doktor ulazi kod Radmile i kaže, Radmila, pa je moguće da se ovako neko raduje prvom detetu i da bude ćerka. I nite ni video, ni tebe, ni nju. Kaže, jeste, želeo je ćerku. Bio sam kod nje u posjetu za 8 dana autobusom 13 puta. Svaka čast. To je onako kada je čovjek zaljubljen i ludo u nekoga. Jeste. Ja mislim da to traje i dan danas. Jeste, nema, imam suprugu. Ako mogu ovo da kažem. Smeš. S njom sam u braku, evo, 44 godine. Koliko djeci imate? Dvoje, mam. Dvoje djece. Lidiju i Silviju. Još nikada, ni jedan dan nije bilo bez kuvanja. Nikada. Nijedan dan, stalno, redovno. I kad ide na put negde, ona meni pripremi da ja imam za sebe. To je to. Divno se slažemo, borimo se i to je to. Jako mi je drago što si tako srećan i ta sreća izvire i dan danas iz tebe. Hoću da idem da snimimo kraj ove emisije u vašu Sivačku crkvu. Može. Čuo sam da je jako lepa, nikad nisam bio tamo. Imaćeš sad da vidiš i sad da snimiš. Može. I tamo da čuješ par stvari još. Naravno. Tamo pričamo o neke iskustva još neke stvari. Važi? Može. Evo nas u Sivačkoj crkvi, koja je, moram reći, prelepa. Ali ova zgrada bi bila potpuno prazna da nije ovoga. Jeste. I ova Biblija je zaista jedno remek delo više ruku. Ja sam gledao malo prelisto, stvarno nešto predivno. Prvi put u životu se susrećem sa Biblijom koja je ručno prepisivana. Pa mogu da kažem, sedeo sam u radnji obućarskoj i razmišljao sam šta bi mogla uraditi Sivačka crkva da po nečemu budemo poznati, posebno. I ja razmišljam, ajde mi prepišemo Bibliju. I u tom momentu dolazi kod mene moj brat iz crkve i ja ga pitam, šta misliš, da li ćemo da prepišemo Bibliju, da li možemo? On mene gleda, moj je ceo Novi Zavet. Kad sam ja to čuo, rekao, Jožika, 2 se fanatika našla. I on punom parom i ja sam. Ja sam preneo mojoj braći i sestrama u crkvi, prihvatili srcem i dušom. I u ono vreme, 2000. godine, je bila u Sisu restrikcija struje. I ovo zapamtite. Da je bilo po grupama isključivanje. I jednoga dana ja dolazim kući s posla u 3 sata. I moji ukućani Lidija, Silvija, Radmila prepisuju. I ja sam pojeo 2-3 zalogaja, odmah sam seo da pišem, jer sam znao da će se struja isključiti. Međutim, dok sam ja pisao, ja se pomolim Bogu. Gospode, hajde da ova grupa sada ne bude isključena, pošto svi 4 prepisujemo.
I moji se malo nasmijali posle molitve, kao to je Nisu vero. ne, stvarno, mate ne. I u tom momentu dolazi bratov sin, rekao, pa ko si sad došao, vidiš da prepisujemo Bibliju. Pa gde god odem, kaže, svi prepisuju, a ja sam moj deo odradio. Rekao, vidi, rekao, ja sam se molio da struje ne bi nestala, ono, gori sjelica. A ti si se molio sam se. I u tom momentu struje nestaje. A on kaže, eto ti tvoja molitva. I on odlazi. Taman ušao u hodnik, kad struje dolazi. Rekao, Aco, šta je? Evo struje došla. A to si ti, kaže, stavio na akumulator. Rekao, ne može tolika jačina da bude na akumulatoru. A kaže, stvarno. I on ode. I mi prepisujemo. Do uveče do 7:30. Kad smo sklonili papire koje smo prepisivali, iste sekunde struje je nestala. I tom momentu mene zove jedna sestra koja je prepisivala, kaže, Zdravko, zašto kod nas duplo bilo struje da nije bilo? A svi su prepisivali uglavnom po svećama. I ovo je knjiga, Biblija, koja je teška 3 kg i 300 grama. Prepisivalo je nas 35. Najmlađi je bio 12 godina, a najstarija žena 55. Jako lepo. Biblija krije svete tajne. Biblija ne krije zapravo, to je sve prikazano, svako ko čita može da dođe do tih otkrića koje se nalaze u ovoj svetoj knjizi. U njoj su zapisana i razne iskustva mnogih ljudi. Ti si mi spomenuo da imaš jedno iskustvo koje ti se desilo za vreme korone. Zapravo ti si bolovao od korone, da? Jeste. Ajde nam približi malo to iskustvo. Kad sam gledao televiziju, vesti, inače gledam samo vesti i kvizove, drugo ne, vidim u Kini na ulici nose maske. Ja pokažem moje supruzi, rekao, pogledaj, nose maske. I počeo se smejati. I onda sam čuo korona i naši počeo se širiti, a tada sam čitao Bibliju. Redom, od Nove godine. I videvši ja da to je nešto ozbiljno i ja Bibliju završim za 2 mjeseca. Međutim, još to se steže, širi se još više, vidim ljudi umiru. Jedno večer jako razmišljam, sedio sam na krevetu i pitam Gospoda. Ja sa Gospodom mojim razgovaram i nekad se prepirem i svađam. Sa razlogom zašto mi nekada neke molitve ne usliši, a on zna zašto ne. On zna šta je za mene najbolje. I tako to večer razmišljam i kažem, Gospode, Bibliju smo prepisali za 22 dana. Aj mi daj snage da pročitam za to vreme. I ja kleknem, pomolim se još jedan puta i sednem. I razmišljam, hoću li, neću krenuti, hoću. I uveče je bilo 7:30. I ja krenem sa čitanjem. Veljko, čujem glas, gde mi kaže, pročitat ćeš Bibliju u idući ponedeljak 7:55. Kad sam ja to čuo, tako sam dobio volju, energiju da čitam. Prvo večer 68 stranica, drugo večer 112, treće 117, 150, 203, 147. I kad sam završavao Bibliju i gledam na sat, tačno 7:55. Klekao sam i uzvikao hvalu Gospodu. Gospode, hvala ti. I tada su me neki vernici pitali, a koje si imao koristi kad si tako puno i brzo čitao? Rekao, kažu ti 3 stvari. Sad to tebi govorim. Ja sam u crkvi, 47 godina. Tada sam bio 45 godina. Ili 4 godine. Nikada nisam našao u Bibliji da piše da su se oba razbojnika rugali Isusu. I tada sam našao u Evanđelju po Mateju i po Marku da piše i oba se razbojnika rugaše Isusu. Ti znaš dobro da piše nemoj graditi kuću na pesku, ali piše i nemoj graditi kuću na zemlji. I puno stvari sam potpisivao i pamtio sam. Jeste. Tako da me je Bog blagoslovio u tom proučavanju. A jedno što je posebno, to
ko nije iskusio, evo ja sad pozivam i drage gledalce i tebe da probaš, da jednu knjigu veću, da li Isaija, da li Jeremija, da li ili 2, 3 knjige take. Ja sam čitao po te 3 knjige odjednom. To je kao da sam bio na pučini mora. Čitam, mene talasi nose, te stihovi dragi, lepi, mili. Onda odjednom me zapsusne onaj stih, a on bi ranjen za naše prestupe, bio za naša bezakonja. Kar beše na njemu našega mira radi i rano njegov mi se isceli smo. Onda 58. glava. Kao da sam bio na pučini. Kažem, ono zapsusne ovaj stih, ja sam te nad dlanovima izrezao. Dakle, Bog me je blagoslovio u tom čitanju i hvala mu. Tada sam išao dalje sa životom, čitao sam i druge knjige, sada ne govorim, međutim, vrag odno šalu, došla korona i usivac. 30 i nekoliko njih su umrli. I 28. 9. novembra, bio je petak, ujutru ustajem, idem da ložim vatru na stovarištu i ja se zanesem i padnem. Oho, Radmila, a moja supruga pre toga jedno 7 dana već kaštala i bila je bolesna. Ako Radmila, meni nije dobro. Kaže, zovi zeta Tomicu da on tamo naloži. I on dođe, naloži, dođe do mene, šta ti je? Rekao, nešto nije dobro. Hajdemo, kaže, da pregledamo koronu, rekao, neću. Međutim, i Silvija, i Srećko, i Tomica, i Lidija, morate, nema priče, naterali su nas. Ja u Kulu, na kontrolu, kaže, vi imate koronu, a po Radmili se vidjela da ima koronu već. I odemo za Sombor u bolnicu, ambulantu u stvari, i on kaže, doktor, evo vam antibiotike, to pijte kući. I došli smo kući, mi smo pili, ali te sedmice meni je bilo kao da sam bio pogubljen. Ništa se ne sjećam, ni šta sam jeo, ni šta sam pio. I da sam jeo, da sam pio, ništa od temperature koja je bila jaka. Međutim, morao sam da se javim na kontrolu. I odnese me zet na kontrolu i dođe on natrag i kaže moje supruzi stojeći. Kaže, Radmila, vi ste dobro. Dalje se malo pričuvajte. I onda je pored mene čučno dole, stavio ruku na moje koleno i kaže, gospodine Zdravko, vama ne da nije bolje, nego vam je duplo gore. Evo vam duplo dozu lekova, pijte, ako Gospod pomogne, mi što možemo uradili smo. Nije bilo svejedno. I on je u kraj kazao zetu, kaže, Tomice, ako mu pozli na putu do kuće sada, odmah ga vozi u bolnicu, ne ode kod nas u ambulantu. I kaže, dobro, ali njemu ne govori ništa. I došli smo kući, ja sam legao i onda nije mi bilo svejedno. Međuvremenu šta Bog radi i šta pomaže čoveku kada je neko u takvoj situaciji. Neko mi šalje, ne znam ko, poslao mi je pesmu od Markosa, hrvatskog pevača, pesma Podižeš me. Kad sam ja čuo te reči, sam počeo plakati, a sam disao kao zic. Nisam imao vazduha, ništa. Tu je taj dan došla poruka. Sutra dan dolaze moji radnici da me vide i radnice. Kad su me vidjeli, vidim ja po očima da to nije to. Oni se smeškaju, znaš, i oni odoše. Posle mi oni pričaju, kaže, mi smo plakali u radnji i tresle se od plakanja. I taj dan ja dobijam ponovo poruku, 2 dobio sam. Od moje kume Marine Čiplić, gdje kaže, Zdravko i Radmila, ono što mogu da učinim vama iza leđa jeste da se molim Bogu. Kako mi je to bilo ohrabrenje. I poslije kratkog vremena dolazi nova poruka. Kaže, Zdravko i Radmila, deca Novosadske crkve imaju lanac molitve za vas. Ja sam tada vrisnuo od plakanja. I verovo ili ne, bilo mi je momentalno bolje, da li ta optimizam ili saznanje da se deca mole. I molitva. I treće što je bilo, ja ustajem, bilo mi je malo bolje momentalno. Vidim napolje,
na kvaku obešena puna kesa mandarina. Rekao, Radmila, dođi. Ona ustade, dođe, gleda, po kojoj ću stavio? Pa rekao, ne znam. Zovem ćerku Lidiju. Lidija, ko mi je stavio mandarina na vrata? Ona kaže, tata, tvoj prijatelj Štekla. Dono mi, ni me ni zvao, ništa, ostavio. Kako je to meni delovalo. I ja odlazim posle 8 dana, pazite, posle 8 dana na kontrolu i lekar kaže, oni su se menjali 3 lekara. Kaže, gospodine Bosniću, vama je skroz dobro. Dakle, to je samo Gospod uradio. Kaže, da znaš da i jeste. I u tom momentu vadim 3 knjige. Budi drvo, a ne dimnjak. I ja dajem jednom doktoru, drugom, treće. Kad sam dao doktorici, ona udala ovako. Hvala vam, od srca vam hvala. I drago mi je što je Bog, ako nije zbog čeg drugog, makar zbog te 3 knjige, ja sam prošao kako sam prošao. A svaki dan sam čekao da ću umreti. Jako lepo iskustvo te vidiš da Bog utiče na život vernika. Ma ne samo vernika, na svakog čovjeka. Ali šta za tebe takav Bog predstavlja? Ja bih, ako može, još jedno malo iskustvo. Naravno. Momentalna molitva. Moj unuk ima alergiju na breze. I Lidija me zamoli, ćerka i zet, da ga ja i baka odnesemo na Zlatibor i da tamo promeni vazduh, klimu. Mi smo tamo otišli, ne znajući da on ima alergiju na breze. Mi se smestili u kuće, ba gdje su 3 breze velike. Kada on počeo da kašlje, mi kod lekara na inhalaciju, ne pomaže ništa, on kašlje pa stane, kašlje, ali to veče. On je tako kašljio, nije prestajao. Ja i Radmila se gledamo, šta ćemo raditi? A on, mali, 6-7 godina imuje. I on kašlje, kaže, deko, popet kašlje. Zašto mi popet kašlje? Isus ne pomogne. Šta da mu kaže? I opet kašlje, on kaže, bako, moli se Isusu. I mi dole kleknemo i baka se pomoli. To nije bila molitva sa uvodom, sa hvalom Bogu, sa razradom. To je bila molitva, vapaj. Kad ona izgovorila tu molitvu par rečenica, rekla amin, on govori amin i kašalj je stao. Kad je on skočio na baku i na mene, od te radosti, te vike, te suze radosti, bako, Isus me ucelio, ali odmah. Jeste, Andrija, a da ga slušaš, da ga voliš. Dakle, Bog je veliki, brate moj. I šta predstavlja za tebe? Pa hrišćanstvo i sam Bog ima, da kažemo, dvostruku ulogu. Ako mogu da kažem sada, pazite. Hrišćanstvo bi povezao sa postom. Kaže, nije li ovo post? A ja kažem ovo, nije li ovo hrišćanstvo? Da hranimo siromašne, da odevamo gole, da uvedemo prognane u kuću svoju. I onda damo ima obećanje. Kaže, tvoje će zdravlje procvasti kao sunce. Dakle, hrišćanstvo je na delu. A sam Bog, ako mogu jednu kratku priču, kaže ovako. Jedan čovjek je sanjao san. Ide zajedno sa Bogom po pesku. 2 traga je bilo iza. I onda su došli problemi, nevolje. I video je 1 trag. Kad je prošlo to, posle ponovo video 2 traga. I on kaže Gospodu, Gospode, dok smo bili zajedno, bilo je dobro. A kad se me napustio, baš onda kad mi bilo najteže, zašto? A njemu Bog odgovara, kad ti je bilo najteže, onaj trag, to je moj trag. Jer ja sam te nosio u rukama. Živjeti za Boga znači ga držati čvrsto za ruku. I Bog kaže u Jovanu 6. glavi, niko te neće uzeti iz moje ruke. Niko. Puno hvala. Ovo je zaista bila jedna dobra, inspirativna priča i vidi se da je tvoj život prožet Božjim delovanjem. I verujem da će ova priča motivisati naše gledalce da uhvate taj plug života i da zaoru Božje njivu. Jeste. Puno ti hvala. Hvala, brate. Bog bude s tobom. Priča siromašnog dečaka koga je
Bog ohrabrio, podigao i Zdravko je danas to što jeste. Ne zahvaljujući svojoj sili, svojoj snazi, nego zahvaljujući Bogu. Ovo je bila još jedna emisija Život sa Bogom. Ja sam Veljko Milošević i vidimo se uskoro sa novim emisijama. Poštovani gledaoci, vi znate da je molitva ključni aspekt hrišćanskog života. I ovo je nešto što svaki iskreni hrišćanin treba da praktikuje. Zašto? Zato što nas ona osvežava, zato što nas molitva diže ka Bogu, zato što, kako jedna autorka Ellen White kaže i saopštava nam, da je molitva disanje duše. I ovo je jedna možda od najlepših definicija molitve. Shodno svim ovim rečima i ovome što sam pričao, želim da vas ohrabrim da nam pišete na mail koji će stajati dole. Zašto? Da bismo se mi molili za vas. Život sa Bogom su emisije koje ohrabruju čoveka, ali nekako shvatili smo vremenom da ono što je ključno, ono što daje neku završnicu, jeste molitva. I volili bismo da izađete sa vašim problemima, da nam pišete na mail kako bi se tim Života sa Bogom i ovog projekta molio za sve vas. Vidimo se u sljedećoj emisiji.